samo ne igra. Pa šutira trojku, šta će drugo da uradi? Šta će da uradi? Pa znaš što viče? Zašto dovodimo ponovo sebe da šesti put pobeđujemo i vraćamo se? Ja uvodim dete da uđe. Nije u redu. Kao muve bez vare, trči negde bez veze. Faul bre, seci, faul, nek šutira penale, mogu vidiš da naše penale. Tri penale se pogodili od deset. Ajde, ajde, trusti. Sa sed. Koč, gde ovde ta banča? Ovde.